I evo, želimo dobro jutro, Kiki Kockar, Kija. Dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našla. Dugo se nismo videli. Dugo se nismo videli. Drago mi je što si se vratila. Ukombinovali ste se sa stylingom, vidim. Svi vide, jel tako? Kao Viktorija i David Beckham. Normalno, pa normalno. Svi su to jutro primetili. Kija, odmah da krenemo od onog što... I pozdrav svim gledacima kremalih ekrana, naravno. Kako se zove? Ko? Hoćeš da me pitaš uvek? Da, da, da. Novi dečko? Da. Nemam ga. Nema ga? Nemam ga. Znači, zove se Nemam ga. Zovem se Nemam ga, nemamo ime, ga je prezime. Dobro, znači mogla bi jedna pesma Nemam ga. Pa mogla bi. Ili Nema ga. Nemam ga. A, dobro. Mislim da bi svi onda malo dvosmisleno, tako da bilo bi zanimljivo. Bilo bi interesantno. Bilo bi interesantno. Evo, bližamo se praznici. Kako se ti... Tako je. To je, šta radiš ovih dana? Imamo jednu jako lepu akciju koju ti sprovodiš. Tako je. Hajde da krenemo prvo od toga. Šta je ono što se... Pa, ja sam, evo, već, da kažem, peta godina koliko sam na javnoj sceni i pokušavam da iskoristim svoju socijalnu društvenu platformu i vas medije, da iskoristim u ovom trenutku, da pomognem ljudima. I nije prvi put da radimo akciju za paketiće. Ovo je jedna akcija, ajde da kažem, svih nekih običnih ljudi. Ljudi koji su dobro volje, ljudi koji mene prate, ljudi koji mene prate kako god, familije i porodice kojima sam sela na glavu dok nisu platili. Tako da i beže od mene. Ali u svakom slučaju neka akcija koja je za paketiće za decu koje nisu u mogućnosti da to priušte sebi ili da im neko to da. Sutra već imamo prvu turu u saradnji sa, Aroma je bila ta koja je u ovom trenutku izašao susret. Idemo u Vršac, našla sam i Deda Mraza, nadam se da nisam pokvarila iznenađenje, ali da podelimo jednom centru u Vršcu i njima treba inače donacije cijele godine, tako da kogod gleda može da se priključi akciji. Vidim, imate od Galeb čokoladice. Također, svi sponzori ove emisije, priključite se, deci treba. Da ih ne bi sve izreklamirali, odmah da te pitam kako se zove. Možda joj izleti. Ne. Misliš da je uhvatiš nespremno? Sreo sam ti mamu. Ne, možeš me. Sreo sam ti mamu. Pa ni mama ne zna taj deo. I mamu sam pitao. Ali da se vratimo mi na paketiće. Ali ostavit ćemo se, Kija, samo trenutak. Ja pitao sam mamu lepo kada će svadba i tako dalje. Dobro. Ona kaže, javljam ti, ne brini. Evo, sad ćemo da nastavimo razgovor o tome kad će biti svadbe. Dobro. Ali moramo seču da napravi. Kada ti treba snaga i stabilnost, da nadnošiš svoje mogućnosti. I kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe. Kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana, zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Samo završimo. Evo, nastavili smo priču i dok su išle reklame. Ne, napolno čovjek za ljubavni život. Pa to svi žele da znaju kad se ti upitali. Pa rekao sam da ne izmišljaš dečka, nikad ga neće onda naći. A, dobro. Tako smo se dogovorili. Znači i mama je rekla šta, prekinula se. Mama rekla, ne znam ni ja, kaže. Ne zna ni ona. Dobro, Kija, s kojim raspoloženjem dočekuješ novu godinu? Šta ćeš sebi poželjeti? Pa evo, sa raspoloženjem ovim što se, ajde kažem, sam se uključila u sve ovo i još jednom pozdravim sve ljude koji su dobre volje donirali. Akcija traje do 13. januara kada ćemo podeliti paketiće i to je moja lična akcija. Znači, vrlo sam zahvalna ljudima koji su dali svoje poverenje lično meni da sve to organizujem. Ja ću ići lično i da kupujem i da pakujem i da nosim, tako da... Kupuj, nosi, pakuj. Tako je, sve. Svaka ti čast. Ali nema ništa, nema veće nagrade. Znaš ti koliko bi se sad javilo obožavalaca kad kupuje, nosi, pakuje. Onda bi mogla da kupuje, nosi, da kuva i pere i sve. I dostavlja. Pa da, i dostavlja. Ne, ali pozivam još jednom ljude dobre volje da se priključe akciji. Takođe, imam milion ljudi koji isto rade što i ja. I ovog puta bih napomenula da ukoliko je neko dobre volje,
U ovom trenutku javila mi se jedna žena koja je dete, nažalost, na dečoj onkologiji, da njima je dosta potrebno potrošnog materijala od kupki i tako dalje i higijenskih stvari. Tako da, eto, ko sluša, ima prilike da pomogne i u tom pravcu. Ne mora, što se tiče moje akcije. Ja sam tu, u ovom trenutku ne treba da budemo nikako sujetni. I želela bih eto da se eto zahvalim još jednom svima koji učestvuju i koji će i dalje učestvovati i davati meni poverenje. Evo, Sara, pa te je tako lepo preporučio malo pre. Šta ti ja kažem? Viš sad ne, on i dalje, šta god da kažem, on i dalje. Njega samo da jedna stvar zanima. Da. Ali ja sam tvrdoglava sam i ono kao nastavljam svoju priču. A čekaj, sad nastupaš ti za Novu godinu? Ne nastupam za Novu godinu sa prijateljima sam. Kao i za Božić imam ono tradicionalnu večeru za moje prijatelje. Preko dana su se sa porodicama uveče. Imamo kod žurka, mene intimne. Ne, intimne večera, samo onako, kažem. Bez gužve. Kija, kakva ti je bila ova godina? Ova godina je bila i lepa i ružna kao i sve godine svima nama, ali tako? U životu nije bila ratna, ali tako? Kako? Nije bila ratna godina, nije. Korona je malo minula, prošla. Pa, bila je, svako bije svoje bitke, ako tako možemo da kažemo. No. Pa mogu da kažem da je bila iznenađujuća, ali ja sam recimo moju novu godinu počela kad sam se vratila sad iz Amerike. Tu sam se resetovala. Bila si kod nas nakon američke turneje i pre nje, pričali smo o tome. Sad sam bila na odmoru, idem svaku jesen od tada. Sad je bio tu turneja odmor, ili tako? Turneja odmor, to je najlepša turneja. Tako da sam se resetovala i moja nova godina je od tada počela. I mislim da je onako najveća novogodišnja odluka, pošto me svi novinari pitaju, na osnovu mi stižu ti intervjui da odgovaram, novogodišnji odluka. Počela je od Amerike i mislim da je najveće da nikom ne dozvolim da mi propasti ni jedan sekund ili minut mog dana. Da li uspevaš u tome? Svi mi bismo voleli da to bude tako i da nas niko ne poremeti. Ne, sama sebi. Nemaš life coacha. Da li uspevaš u tome? Uspevam, vrlo je teško. Čovjek nekad posustane, ali nekako moramo da se držimo toga i da razmišljamo pozitivno. Ali svakako da, evo, u Vegasu sam počela da treniram i nisam odustala i počela sam i od Beogradu. Znači, to su neke male sitne stvari, ali postoje neke velike odluke koje sam sebi, eto, zadala i zadatke. Šta kaže majka na sve to? Ja imam 33 godine zagrtnula sam se istinu. 33 godine imam, ne moram da pitam mamu za sve hvala ti. Ja mislim da ti još pitaš mamu, dobro, nije znači. Znam da ste se sreli privatno i pričali, ali u svakom slučaju velike odluke i mislim da konačno želim da živim život onako kako ja želim i bez pritisaka sa druge strane. Ne dozvoljavaš da ti neko... Da li to znači da evo i Sara pa ne može da izvrši danas pritisak? Ne može niko da izvrši pritisak zato što sam upravo, kako sam odlučila neke stvari i pokrenula neke stvari, svi koji su mi činili loše ove sad 2022. godine, a i pre toga, ili, kako kažem, ili će im Bog suditi, ili sud, pošto sam ponela dosta i tužbi, tako da, šta da kažem, mislim da... Uvijek optimistična, vidiš. Dobro. Misliš ratoborna. Ratoborna, optimistična, dobro. Ratoborna, pa šta ću sama, moram sama da se borim. Sama se borim, vidiš. Ali u Vegasu je bilo lepo. Jeste. To mi je reset. Tamo imam dosta prijatelja. Sklonim se, ne iskaču mi vesti, osim ako namenski... Nisi tamo u kockarnicama? Naravno da sam bila. Jesi okušala sreću? Pa, mislim, u Vegasu jedino tada idem u kockarnicu. To je nekako grad gde moraš da odeš. Očekuje se. Očekuje se, nekako čisto da probaš. Ali mogu da kažem da sam, eto, vratila ono što sam šopingovala. Tako da sam nekoj pozitivne... Čekaj, zaradila si prvi milion. Pošto sam čuo da si milion potrošila u šopingu. Pa nisam baš toliko šopingovala. Dobro. Ali u svakom slučaju resetovala sam se i tamo mi ne izlaze ovako vesti o meni i tako dalje. Pogađaju li te vesti kada ih vidiš? A pritom znaš da nisu istinite. Zapravo da. Pogotovo zato što sam se malo sklonila preko leta i odmah su digli ljudi uzbunu kao da je nestala
princeza neka. Neću da kažem kraljica Elizabeta, obzirom da je, nažalost, da, preminula. Ali jednostavno digli su uzbunu i našli su sebi za pravo da pokušaju na neke niske udarce i da pokušaju da me sruše, ali ne dam se, ako što kažem, ratoborna sam. Čalo se čekao 50 godina da sedne na taj presto. Malo li je? Pa dobro, ne ciljam na neki presto, ali svakako ciljam da budem srećna. Ciljam da život vodim onako kako želim, bez pritisaka da dajem same sebi, bez pritisaka da ostane drugih ljudi. Tako da to mi je nekako najveća odluka koju sam počela pre Nove godine. Tako da nemojte, posle Nove godine nemojte ponedeljkom, nego pre ili sredinom nedelje. Zovem mi tebe onda da proverimo odmah na početku ove Nove godine da vidimo kako tebi to ide. Ja što si ti odlučila, jel tako? Da vidimo kako ti to sprovodiš. Ja sam je sprovela, tako da je vrlo uspešno i nadam se da se vidimo posle Nove godine da pričamo malo više o tome. Dobro. A naravno, ja jesam papagaj oko ovoga, ali ja moram da kažem 25 na 30, 30 za Natašu Terzin. Eto, još jednom da pozovem ljude da se priključe akciji i da pozdravim sve one ljude koji su se odazvali. Eto, da mogu da kažem da sam čak i najveću donaciju dobila od nekih ljudi koje nisam očekivala, čak i jednog čoveka sa kojim sam pila privatno nešto u svađi. Tako da, eto, čuda se dešavaju. Evo vidiš, nekada je svađa koristi. Tako je, čuda se dešavaju. To ti je kao u ljubavi. Posvađala si se pa si se pomirila. Ko zna šta će to da se izvrši sada? Evo, opet se on vraća na ljubav. Ko je taj, da čujemo? Evo, opet. Pa, došla sam da pričam o paketićima, ali izdržat ću tvoje pitanja zarad koristi dece i njihovih osmeha. Ja, hvala ti što si bila naša gošća. Hvala vam što ste nam gostili. Za kraj gledamo ovog razgovora pesmu Sloboda. Upravo zato što sam slobodna. Inače, baladu i slobodna sam ja pisala. Dve različite pesme, totalno jedna balada, jedna totalno brža i bezobrazna. Tako da, Sara, po tebi će se vjerojatno svidjeti ova pesma. Tako je. Da gledamo. Hvala ti, Ječa. Hvala vam.